I on kad izađe, on će ponovo da ide jadan i da brani državu na Kosovu. Tu što ga je apsa. Ristiće ti policajci da budu na Kosovu kako je on zamislio, koji su ga apsili, ne budu neki drugi policaj. Ista ta policija. Vidite koliko je to sve zajedno apsurd. I gde se onda danas? I pitamo se zašto se ovde nalazi. I kuda da idemo dalje. I da li ovo potpisati ili ne potpisati. Ili prihvatiti ili ne prihvatiti. Mi treba da se pitamo kako smo u tu poziciju došli. A u Bosni i Hercegovini kako stojimo tamo? Samo strpljenje. Samo strpljenje. Za Srbe u Bosni, ovim drugima da ne govorim, samo strpljenje. Vreme je tamo naš saveznik. Dogod tamo, ono što me najviše brine, to je isto što me brine i u Srbiji, što se smanjuje broj Srba u Republici Srpskoj, što je već sišao ispod milion. Bilo ih je 1.200.000. Sad, ako ih ima, kako mi oni kažu, ako nas ima 900. Dogod tamo bude bilo Srba, na kompaktnoj teritoriji, mogu da im rade što god hoće, ne mogu im ništa. 100 puta sam to rekao. Mogu sve da vam uzmu. Mogu da vam ukinu Republiku Srpsku, ne mogu vam ništa. Ne mogu vam ništa. Dogod vas ima. Jel vi u svakom trenutku možda skrstite ruke i da kažete mi nećemo? Pa vi nam nametnite silu. Ajde okupirajte. Ajde čekajte. Mi nećemo ništa. To su mogli da urade i 92. Samo tad nisu imali kompaktnu teritoriju, danas je imaju. Ne može im niko ništa, nema razloga za nervozu. Samo strpljenje. Samo strpljenje, polako. Ako se obnovi srpstvo, biološki, moralno, ekonomski, kulturno, međunarodno, ništa ne može da se ostvari tako brzo. Mnogo smo grešaka napravili, u mnogo čemu smo se zamerili i došli pod udar. Polako. Niko nas ne sprečava danas da integrišemo Srbiju i Republiku Srpsku organski. Niko. Niko neće sprečiti da potpuno isti zakoni koji se donesu u Srbiji budu doneti u Beogradu, budu doneti u Banja Luci. Potpuno isti. Potpuno isti sistem da bude u Beogradu i u Banja Luci, u Srbiji i u Republici Srpskoj. Potpuno isti. Niko nas ne spreče. A mi to ne radimo. Zašto ne radimo? Pa zato što bi to sprečilo da se muva. Sprečilo bi da se trguje. Ali da se trguje na pokvareno. I da se u tim razlikama u cenama, razlikama u pravnim porecima traže rupe kroz koje može da se pravi i ovo i ono. Mi smo neiskreni prema srpstvu. Evo vi meni recite, zašto se ne donesu isti zakoni u Beogradu, isti zakoni u Banja Luci? Samo se prepišu i izglasu. Potpuno isti zakon. To je povezivanje. Da li će sutra to da bude jedna država ili neće da bude jedna država u današnjoj Evropi potpuno bespredmetno? Ali to što čini jedinstvo, to je jedinstven pravni poredak, jedinstven obrazovni poredak, jedinstven zdravstveni sistem, jedinstven sistem vrednosti, stvari u koje mi verujemo. Ali to ne. Ne. Nego, da, srpstvo, sve to divno i krasno, i tu su Albanci u prednosti. Zato što su oni u tome iskreniji od nas. U svom nacionalnom jedinstvu oni su iskreniji od nas. Oni su izmislili praznih zastave, a onda smo mi na moje zgražavanje, moram da kažem. Taj albanski praznik imitira. Pa smo onda još i uzeli proboj Solunskog fronta kao, pa se prvo zvao dan zastave, pa onda promenjeno, pa se zove dan nacionalnog jedinstva.
Zašto je proboj Solunskog fronta simbol nacionalnog jedinstva, ja stvarno ne znam. Zaista ne znam. Oli ko te pita? Daj da i mi budemo. Mi se ogledamo na Albance. Umesto da se oni ugledaju na nas. Eto dokle smo došli. I zato je Republika Srpska nedorečena. Zato srpstvo u Republici Srpskoj ne može da se pokaže na autentičan način. Nego se sve svodi na to banalno, ko ima koja prava, ko ima kakva prava, da li će... Niko vam ne može ništa. Sem ako sami ne presečete granu na kojoj sedite. I onda kad imate jednog tako ograničenog čoveka, koga inače dobro zna, na čelo Republike Srpske, koji ne dobacuje ni do... Od Banja Luke do... Kako se zove ovog... Svog motela San u Laktašinu. Onda imate ovo cigančenje po, sa Izetbegovićem i Komšićem ili koji je tamo hrvatski predstavnik. A da će zapadnjaci na tome insistirati, pa naravno. Pa kako, a gde je buknula velika istočna kriza? 1875. A ne buknuo prvi svetski rat? Pa, mislim, jel to treba ja sad da objašnjavam? Koliki je značaj Bosne u međunarodnim odnosima? I da Kosovo je slepo crevo, lomi se na Bosni. Srbi su tamo napravili svoju kompaktnu teritoriju, koja im neće biti oproštena. Neće im biti oproštena. Ti mora da se računa. Ali trebalo bi i mi konja za trku da ima. I mi malo da budemo mudri i strpljivi. Polako. Polako. Sa mudrom politikom sve će na kraju da dođe na svoje. Ali ta politika treba da bude mudra i treba da bude poštena. A ovde nemamo ni mudrosti ni poštenja. Uvek je lični interes ispred opšteg. Ili se opšti interes krije, iza opšteg interesa krije lični. Ko će da bude prvi, ko će da bude drugi, ko će da vrši vlast, ko će da uzima, da otima, da sebi pripisuje. A sa druge strane smo ograničeni. Nije Milorad Dodik mnogo drugčiji nego svi mi ostali. U toj svojoj nesposobnosti da razume. I mi ne razumemo. A mislimo da to sve tako može. Da to tako može. Sve prečim putem. Da se ne čitaju knjige, da se ništa ne zna, da se u školu ne ide, ili da se upisuju i poklanjaju ocene, da se kupuju i falsifikuju diplome, da tako može. Da se isisava pamet iz prsti. Ili, u najboljem slučaju, od sopstvenog direktnog iskustva. I onda dođete dotle da su vam Kinezi idoli. I da verujete u kinesku vakcinu. Tamo narodi sad umira od korona. Ili verujete u rusku vakcinu. I kad vas ja pitam, dobro, recite mi još jedan ruski lek za koji vi znate. Evo, jedan. Pitam lekare u Srbiji. Da li ste ikad prepisali jedan ruski lek? Ikada u karijeri? I jednom pacijentu. Pa li stoga vi izvučete neki zaključak? Ne. Jer se mi i prema lekovima i vakcini odnosimo ideološki. Kinezi i Rusi su na našoj strani, pa ćemo onda tim vakcinama da se vakciniš. A ove su
jedine efikasne pokazala se, to su smislili prokleti Amerikanci, nećemo njihovu vakcinu. To je, izvinite, to je debilizam. Ja nemam bolju reč od toga, to je debilizam. A što svi drugi lekove koje uzimate isto su napravili ili Amerikanci, ili Nemci, ili Švajcarci, ili Francuzi, ili Englezi, ili Šveđani, to vam je u redu. Od aspirin, pa čiji aspirin? Bayerov. A čiji je Bayer? I sad da ne nabraje. Citostatici, čiji su? Ali ne vredi to uopšte, to do svesti lekara ne dolazi. Mi smo ovde imali, pa današnja ministarka je, da prostite, trabunjala gluposti tim putem, tim povodom. I rekla, ja se vakcinišem srpskom vakcinom. Ministarka, lekar. Ali zato onaj gama nož koji ona koristi, taj je proizveden u Americi i to je ništa ne smeta. Pa što nije čekala ruski gama nož? Ili kineski gama nož? Možda je bude proizveden u Kini, ali je smišljen u Americi, kao što piše na iPhone. Pročitajte što piše. Smišljen u Kaliforniji, sastavljen u Kini. Da, assembled in China. Da. Designed in California. Da. Dakle, mi iz tih idiotizama moramo da izađemo kako znamo i umemo, inače odda smo dođemo. A da li idiotizam kada predstavnici srpske grupacije, politički predstavnici koji su u saboru u Hrvatskoj idu na obeležavanje Oluje? Ja mislim da je to kompromis. Da li je taj kompromis opravdan ili nije, ja iz Beograda ne mogu da vam kažem. Meni iz Beograda izgleda da nije, ali kako njima izgleda iz Zagreba, ne mogu da sudim. Ali mogu da kažem ovo, da od svih srpskih političara danas na političkoj sceni, daleko iznad svih ostalih je Milorad Pupovac. Daleko. I intelektualno, i nacionalno, i politički. Jer ako iko nešto pokušava da uradi pod nemogućim uslovima, nemogućim, onda je to Pupovac. I istrajava godinama na istom putu, sa istim strpljenjem, staloženošću, koja, priznajem, kod mene izaziva veoma visok stepen poštovanja. Iako se ne slažem uvek s njim, ali je svoj, ne pripada nikome, ni Beogradu, ni Zagrebu, i čini za Srbe to malo što ih je ostalo u Hrvatskoj i srpsku stvar maksimalno što je moguće u tim teškim uslovima. I vidi se da je školovaniji od svih. I mislim da mu je to najjača osobina. Školovanije od svih i od Hrvata. A da ne govorim o našima, i u Republici Srpskoj, i ovde u Srbiji. Tako da, ako ima, a ponavljam još jednom, nismo isto mišljenici. Ali ne može čovek, ako je nepristrasan i objektivan, ne može da mu ne prizna neverovatnu sposobnost i upornost. Ovi drugi, njih i manje poznajem, koliko znamo, nikad nije otišao na proslavu Oluje ili na obeležavanje Oluje, uvek je to išao neko drugi, on, koliko znam, nije nikad bio ni član hrvatske vlade, bio je samo zastupnik, kako oni kažu, u saboru, ako ne grešim, da se ogradim, ali čovek je vredan da bude na čelu Srba u Hrvatskoj. Čak i jezik kojim govore. Je tako probran vukovski jezik koji ne smeta Hrvatima, a u stvari nije onaj jezik kojim govori većina Hrvata danas. Čak i po tom. Lepo ga je slušati.
A Plenković i Milanović, je li to neki veštački sukob, pošto jedan govori onako neke, možemo da kažemo, prozapadne, a drugi proruske stavove? Je li to Hrvatska igra na obe karte? Pa to je maksimum hrvatske demokratije. Nemojte da preterujemo. Oni nemaju nekih izrazitih demokratskih tradicija i to su počeli da razvijaju tek pošto su ušli u Evropsku uniju. I ovo što danas vidimo tamo, to je nikad u boljem stanju u tom pogledu nisu bili. A njihove ograničenosti i kompleksi dolaze do izražaja, ako smem da kažem, i kod jednog i kod drugog. Ali za Hrvatsku i njenu ukupnu istoriju teško ćemo naći mnogo bolje nego što su ovi. I kad čitate govore Radićeve, na primer, ili Mačekove, ajde recimo da bi možda Maček bio emancipovaniji nego što su ova dvojica. Ali da nađemo još jednog teško. Među Hrvatima. U čitavoj njihovoj prošlosti. Tako da, s moje tačke gledišta, Hrvatska i Hrvati su danas u najboljem stanju što su ikad bili u svojoj istoriji. Ostvarili su skoro sve svoje nacionalne ciljeve. Vrlo vešto i snalažljivo, pritom su im okolnosti išli na ruku, a najviše im je odgovarala i pomogla politika imbecilna Beograda prema njima. Odavno sam rekao da će jednog dana oni na Jelačića placa da dignu, skinu Jelačića i da metnu spomenik Slobodanu Miloševiću. Da on nije vodio takvu pogubnu politiku od njihovih ostvarenja, njihovih nacionalnih ciljeva, malo bi se šta ostvarilo. A i to što bi se ostvarilo, ne bi išlo, ubeđen sam, na štetu Srba. Tamošnjih Srba.